Danas se navršava 32 godine od smrti jednog od najvećih boema u istoriji naše muzike. Toma Zdravković preminuo je posle duge i teške bolesti 30. septembra 1991. godine, ali je za sobom ostavio neizbrisiv trag, te njegov lik i delo živi kroz generacije, kako kroz pesme, ali i film Toma, koji je pre nekoliko godina snimljen, a ulogu Tome tumače poznati glumac Milan Marić. Danas smo na centralnom groblju zatekli Tominu Dovicu Gordanu Zdravković, koja se sa setom prisetila svog pokojnog supruga, sa kojim se, kako ona kaže, uvek ispriča kada dođe na njegov grob. Da se vraćam kući ponovo i kao da ću se sresti, uvek se sretnim sa njim, na neki svoj način. Se ispričate i šta mu prvo kažete kada dođete? Pitam ga zašto je otišao, to mi je prvo. A drugo onda kažem, čekaj me, ja ću sigurno doći. Međutim, ono što je bacilo senku na ovaj dan kada se prisjećamo o tome, jeste i tvrdnja Gordane Zdravković da je prevaren od strane poznatog menadžera Baneta Obradovića, sa kojim je potpisala ugovor koji se tiče autorskih prava za film. U suštini, oni su mene prevarili za film. Potpisala sam jedan ugovor koji nisam čitala, tako da je Bane Obradović sve uradio u svoju korist. I verovatno je to bilo planski. Čim nije hteo da potpiše ugovor sa Kobnom, ja sam insistirala, on je rekao nema problema, kad sam ja došla, on jeste potpisao ugovor, ali u svoju korist. Ali vi ste njima verovali, čim ste potpisali tako, niste pročitali detaljno? Normalno verovala, ja sam njemu verovala isto koji sebi, ja uopšte nisam sumnjala u njega, mislim, ni jednog trenutka. Kad sam došla prošle godine i kad sam pričala sa Bjelogrlićom, on je meni rekao, znaš šta, ti jesi oštećena, ali ja tu ne mogu ništa da ti pomognem, ja sam njega isplatio. To su njegove reči. Znači, on se sada povlači iz te priče, pa, naravno, čak ne želi da vam podigne pomoć. On kaže, ja sam potpisao ugovor, on je meni pokazao ugovor da ima sva prava. Ja kažem, ja njemu, ja sam dala ovlašćenje, ali nikakva prava nisam njemu dala, ali mislim i moje greške što ja nisam čitala. Ja sam mislila da je on jedan normalan, pošten čovjek, porodični, kao što ima troje dece. Mislio sam da tako nešto ne može se dogoditi. Mislite, ne znam koja je cifra, nije teo da mi kaže koja je cifra u pitanju. On je uzeo procenat od svake projekcije koja se od filma. Tako da nisu deli da mi kažu to. Mislim, ja pravo da vam kažem, ja sam pristala na taj film ne radi sebe, nego sam htela da tu decu na neki način obezbedim da taj film kad se bude... Naravno, da im nešto ostane. Ja sam već pri kraju, ne. Ovo je sad ispalo tako da ja sam bila šokirana. Gordana je istakla da Banetov nedolazak na pomen govori o njemu, a na pitanje novinara da li misli da će se menadžer pojaviti na pomenu, rekla je. Kad se niko nije javio, a da će da dođe na groblje, ne verujem više. Oni su završili to što su završili. Pa ja onako kad razmišljam, ja mislim da je Bane to na neki način sve isplanirao, jer to je završnica. Ja sam njemu rekla, a šta sad? To je bilo zadnje što je moglo da se uradi onako na nekom, mislim, višem nivou. Ja kažem, šta je ostalo, ja kažem, da ga vadimo iz groba ili šta? Gordana je odlučila da zabrani seriju koja je trebala da bude emitovana na nacionalnoj televiziji. Seriju su oni prodali, ja mislim, na televiziji Beograd, prvom programu, ali ja sam uzela advokata i rekla sam da ne može da se emituje serija, jer me nisu ni pitali da prave seriju. Napravili su po svoje volje, što ja mislim da nije bila loša ideja, ali posle toga, pošto su oni prodali i uzeli su svi novac od televizije, ja sam rekla ne može, pa ne mora ni da se prikazuje uopšte. Jel možete to da zabranite, jel imate pa, pravo? Pa, kad može, ima pravo, da. Imate pravo. Redakcija Hype televizije pozvala je Baneta Obradovića kako bi čuli njegovu stranu priče, međutim, menadžeru je bio isključen telefon.